paparazzo. Dobrodošli, poštovani gledaoci. Vi gledate još jedan Hi Paparazzo. Ekipa Hi Paparazza zatekla je Sonju Vuksanović ispred njenog butika na Novom Beogradu. Ona se kao po običaju nepropisno parkirala. A onda je uz pomoć radnice iz butika iznala crne kese i cegere iz gepeka, u kojima se verovatno nalazi nova letnja kolekcija odeće. Sonja je bila vidno neraspoložena, a kada je završila sve obaveze u butiku, krenula je ka gradu. Ekipa Hi Paparazza krenula je za njom. Sonja se baš i nije pokazala dobro u poštovanju saobraćajnih propisa, ali je uprkos gužvi stigla vrlo brzo u centar grada. Sonja je stala na jedno garažno mesto na parkingu privatne bolnice. Kako na web sajtu ove privatne bolnice piše, u njoj se radi i neke hiruške intervencije. Sonja je dosta dugo sedela u svom automobilu i nije ga napuštala. Ekipa Hi Paparazza nije odustajala jer je želela da vidi da li Sonja ide u bolnicu ili možda nekoga čeka. Međutim, nakon upornog čekanja od sat i po vremena pojavili su se mladić i devojka. Sonja je sa njima ušla na klinik. Šta se dešavalo unutra, to samo ona zna, jer se nije pojavila dobra 3 sata koliko smo je čekali na istom mestu. Ostanite uz Hi Paparazzo i Hype televiziju. Hype Paparazzo.